Želim da kažem svim ljudima da sam ponosan na ovo što smo danas započeli i ovaj dan me ispunjava velikom nadom za našu zemlju. Važno je ovo za Evropu, važno je i za Nemačku, važno je za sve, ali za nas u Srbiji verovatno najvažnije. Ovo će za nas da predstavlja prekretnicu, veliku promenu i rekao bih kvantni skok u budućnost. Ništa nismo krili, sve radimo transparentno i sa svim što radimo izlazimo pred svoju javnost, evropsku i svetsku javnost. Ponosan sam na tu činjenicu. I zato se ponosim tim projektom. Dakle, ni jednom delu postupka, procesa, ništa nećemo i ne želimo da tajimo ili krijemo od naših ljudi. To je jedna, prva, rekao bih, važna stvar koju sam želao da kažem. Druga važna stvar je da će Srbija insistirati i lično ću kao predsednik Republike boriti se i za životnu sredinu i za život našeg naroda u Jadru i Rađevini, za to da im i vazduh, i zemlja, i vode ostanu čiste. Za nas je zaštita životne sredine od suštinskog značaja. Tačka 3. Želim da kažem da mi verujemo u ogroman ekonomski napredak naše zemlje. Srbija će biti pouzdan partner, a čestitam građanima Srbije, oni će od ovoga imati najveću korist i mi ćemo to umeti da uradimo. Hvala vam, još jedan put dobrodošli i osjećajte se ovde u Srbiji kao kod svoje kuće.